Dobro večer, dame i gospodo. Moje ime je Pavle Savićević i evo, jedan ispit me deri do toga da završim Mašinski fakultet ovdje u Beogradu, ali sam prethodne godine izdao svoju prvu zbirku pesama i došao sam da pročitam nekoliko pesama iz Istre. Cijel život za istim stvarima tragamo, samo ih kroz vreme iz različitih perspektiva posmatramo. Nadam se samo da kroz to isto vreme mudriji postajemo i da taj naš životni kaleidoskop u šareniji pretvaramo. To će proći, a i to će proći. Zašto nešto ne ostane? Zašto sve mora da nestane? Kakva je to ograničena večnost koja u glavi stvara apsurdnost? Vetar koji posjeduju moja jedra sada želi da uđe u tvoja nedra, da te baci u misteriozne visine, ne bi li ti objasnio moje emotivne cjeline. Volio bih da ga prihvatiš, takvog kakav jeste, jer samo tako možeš da shvatiš moje setne emocije česte. Vetar koji posjeduju jedra moja, sada nek postane i briga tvoja, problemi moji i tvoji postaju naši i to treba da nas raduje, a ne da nas plaši. Život, taj tajac koji vrišti. Danima u glavi vrtim stare probleme. Na svakom koraku ista stvar me tišti. Hoće li već jednom da nestanu dileme? I evo još jedno. Sve se dešava sada. U sadašnjosti živi. Odbaci ono što je bilo nekada. Ne sme prošlost da se krivi. Izgovori ne postoje. U tom trenutku si to bio ti. Greške ne treba budućnost da kroje, oprosti sebi, to si bio ti. Ako u prošlosti živiš, od budućnosti kradeš. Sa sobom treba da se pomiriš, inače ćeš morati da staneš. Sadašnjost je ono što imaš i sve je samo na tebi. Udarce moraš da primaš, ali ti uvek ostani pri sebi. Hvala vam. Eto i za kraj bih rekao, moja zbirka se zove Jestastvo i mislim da je ta reč interesantna i treba da je usvojimo ako je već ne znamo. Kada pogledate koren reči, to je ono što jesmo, to je naša suština, bit, duša. To je jestastvo. Hvala vam.